sam sve što je potrebno. Ćebence, toplo mleko i kolica za bebe. U redu. Dođi ovamo. Jedini razlog što mama može biti pas i tata pas, a da dete bude mačka je to što sam ja dete od majke. Moje pilence. Žao mi je, nikad nećemo biti zajedno. Ostani ovdje. Doneću neke stvari. Evo, donela sam. Pusti to. Pusti to odmah. Nis, nis. Pusti. Nis, nis. Nis, nis. Pusti. Pusti. Низ. Низ, низ, низ. Низ, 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 низ. Vratili smo se. Šta se dogodilo? Nis, nis. Ljubav, ona drži pušku. Nis, nis, nis. Daj, tati, to. Nis! Leone, nemoj da rizikuješ. Nis, nis, nis. Nis, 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 nis. Daj to, tati, daj mi to, tako je.